Tokom 2020. godine sproveden je projekat Inovativna mera obuka praksa posao za Rome iz Vrnjačke Banje. Projektom je predviđeno da 24 kandidata pohađaju praksu, od toga njih 16 u sektoru kartonaže u preduzeću Ekonim d.o.o. Nalazimo se u jednom pogonu kartonaže koji se zove Ekonim, gde su pripadnici romske zajednice iz Vrnjačke Banje radili stručnu praksu, to je stručno osposobljavanje u sektoru kartonaže. Najveći deo polaznika stručne prakse u sektoru kartonaže činile su žene. Jedna od njih je 20-godišnja Milica Đorđević. Pa, praksa je trajala 6 meseci. Naučila sam da pravim pakete, naučila sam dosta toga. U suštini dobro smo se održili, našla sam novo društvo i mnogo dobro bilo. A čime se ti inače baviš u životu i koliko imaš godina? Imam 20 godina. Bavim se sa decom, u smislu učiteljica sam jedne crkve. Tamo radimo samo sredom. Šta bi volala ti da radiš? Šta bi volala da bude tvoje zanimanje u budućnosti? Moje zanimanje je to da radim sa decom. Da ih učim o nekim stvarima što treba da radi, što ne. Da ne idu na pogrešan put kad budu porasli, da ne radu neke loše stvari. U suštini to je moja želja, da ih učim da idu na pravi put, da upoznam što više dece. Ja stvarno mnogo volim decu i to mi je jedna želja. Neretko se dešava da pripadnici romske populacije rade kao nadničari, uglavnom leti kada je sezona branja malina ili kupina. Stručna praksa i mogućnost da ostanu kod poslodavca i zasnuju radni odnos odgovara svim polaznicima, pa i Suzani Nikolov. Stvarno mi je to dobrodošlo. Mislim, znate kakva je situacija, da posla nema, a ja sam vredna i to hoću da radim šta god. Tako da ovo mi je bilo super. A kakva su vam iskustva sa prethodnih poslova? Rekli ste da ste išli za nadnicu, brali borovnice i ostalo. Da li ste bili zadovoljni tim poslom? Jesam. Nisam bila, mislim, zato što smo Romi, nikad nije bilo nikakvih problema. Sa decom u školi isto je ekstra i u osnovnoj i u srednjoj, znači nikad, stvarno nisam imala te probleme. Nakon sprovedenog javnog poziva, odabrani kandidati su pohađali obuku za veštine komunikacije i orijentacije na radnom mestu, kao i obuku za teoretska znanja za sektor kartonaže. Zasnivanje radnog odnosa nakon završene prakse značilo bi stepenicu više u realizaciji inkluzije Roma. Pa, s obzirom da se inače većina Roma bavi sakupljanjem sekundarnih sirovina, između ostalog i papirne i kartonske ambalaže. Ovo je možda neki, da kažem, malo upgrade na to, tako da će moći, ukoliko to žele, moći da nastave da rade. Projekat Inovativna mera obuka praksa posao za Rome iz Vrnjačke Banje sprovode opština Vrnjačka Banja, povereništvo Saveza samostalnih sindikata za opštinu Vrnjačka Banja i udruženje Cortex. Cilj projekta je da se smanji nezaposlenost romske populacije na teritoriji naše opštine kroz razvijanje specifičnog programa obuka.